Ovako, što se Rija tiče, presrećni smo što smo dobili. Sasvim slučajno sam otišla do jednog od tri Maksija koje se nalaze u mom okruženju. Kupili smo Quattro sladoled, kupili smo Coca-Colu, kupili i stekli pravo da se takmičimo za Rio. Kada sam poslala jednu od nagrada, jel, to jest igram dosta nagrada, ovo je prva nagradna igra na kojoj sam nešto dobila, ni manje ni više nego Rio. Zaista sam bila uzbuđena i nisam mogla da verujem da sam baš to ja. Kada sam obavestila supruga, suprug je rekao da se šalim sa njim i da to nije moguće, jel, da možda u nekom drugom životu odemo do Rija. Ali kad sam ga malo ošamarala, jel, i ovako osvestila, vrlo i on rado prihvatio i evo nas ovde. Kupamo se, uživamo, dajemo podršku našima. Ja ne znam da li možete da čujete da ima i promuklosti u mom glasu. Trudimo se svim snagama i silama i glasom i borbom da im damo podršku da pobede. Sve je super, živimo 100 na sat, možda i više, ne znam kako to da objasnim. Uglavnom, tempo je jako brz, veliki je grad, to sam htjela da kažem, jako je fascinantno da od jednog kraja grada do drugog kraja grada vam zaista treba nekih 2-3 sata, pogotovo ako je gužva, mislim, velika je gužva, a opet je jako, jako lep grad i interesantan. Ima mnogo što da se vidi, ima mnogo da se vidi njihova ta neka kultura i neka, da kažemo, njihovo nacionalno piće i to, sve to je ekstra, zaista ekstra i mislim da se ovo jednom u životu jeste, znači svaka čast Maksiju i zaista su odradili svaka čast, skidam kapu, opremili su nas skroz za sve utakmice, uopšte se nismo nadali svemu tome.